The following is a fan-based parody. My Hero Academia is owned by Shueisha, Viz Media, Shonen Jump, Studio Bones, Funimation, and Kohei Horikoshi. Please support the official release. Moj mali četnik, moj mali četnik, moj mali četnik, mali Miki postaće sada moj mali četnik, da može da radi sa dražom baš... Dejane, ne možeš da pevaš opening. A daj bre brate, hoću ja da pevam. Žao mi je. Devojke, nastupate. Kali mi, pićeš i ti, sve na iskap. Drinks, neka flaša znoje se, moći rađe zajedno, tako mnogo jači smo. Ko draža, drinks, jedna četa može sve, pomeraj granice, nove teritorije, hajdu napad. Kali mi, pićeš i ti, sve na iskap. Dobra je giba, sad masti se brada, to je taj pravi četnički raj. Cumi ga, kad se setim kroz rovove svoje, gde mirno gardisti u toj četi stoje. Samo nek se kolje drinks, neka flaša znoje se, moći rađe zajedno, tako mnogo jači smo. Ko draža drinks, nove nade četničke, naše akademije se pred sobom kosiće, sugni sada drinks, ta rakija drinks, lagana guza za kraj, sa nama je tako lako, ti tu ruzovni drinks. A sada jutarnja liturgija. Nikada nisam ni sanjao da ću ići na liturgiju sa Dražom. Vidiš, Miki, tamo preko ti je Zemun. Tamo Švabo, Taslač i Mađara. Seri majke ti. Ekseri, traktorske gume i školjka od fiće. Sve ćeš to morati da guraš i da vučeš da bi postao pravi četnik. Dušane! Brate, znao sam da si peder. Što? Pa kakav Dušan jebote? Vidi ga kak je, ki pokojni deroko. Nače. E sada se pričestiš. Morat ćeš da popiješ čuvenu kvrkovaču. Ja? Šta? Rakija? Ali ja ne pijem? A morat ćeš dve popiti, na dve si noge došao, lepte jebo. Nače rakija baki bre. Grlo mi prošlo gore nego šupak bukija 13 nomad. Je može vazelinom da se maže? U što bazdi na strvinu, jebem ti lebo u pičku. Bogdane, pomaže Bog junač, kako si mi ovog jutra? Debil. Moram da se otreznim. Ovo mi je prvi dan u moj četnik akademiju. Ne smem se osjećam na rakiju. Idemo. Izvini, mamuran sam ko guzica. Uzmi špricu na suvulji, dobro sisiraš, ćao! I'm your Balkan boy! Alo, bratanac, će li nam objasniš što treba na 7 dana da si na kući kod čoveka, a? Evo ovako ide priča. Ubiramo te da budeš kao čiča. Ko se ne slaže, nek odmah kaže. Ja se izvinjavam, ali ja sam automehaničar. Ovo je moja majstorska diploma. Jel mogu da nosim titulove kući? Treba mi za limariju kad radim. I požuri, počinje mi drugi dnevnik. Što se mene tiče, uzimaj delove po volji. Ali potrudi se da budeš od svakoga bolji. Koliko varnica, toliko parnica i toliko iznenađenja. Ali zapamti da se tvoje stanje na tabeli stalno menja. Uložite puno krvi, znoja i suza. Srećno vam bilo i lagana guza. Glovo je aplikacija koja ti donosi sve što poželiš. Glovo!
Glovo je aplikacija koja ti donosi A sve mislio što sam da mi poželiš. Glovo proganja samo po Uči reklamama. Glovo. Jebem ti štraku! Beži! That's quite big. Impressive. Neću više s Volta, majke mi. Glovo je aplikacija koja ti donosi sve što poželiš. Jesam ja, ko pokojni Deroko. Uvalim ti ga široko. Daj, čiča, ne jebi me. Ja sam sad spreman da postanem četnik. Kure Čičino, još ti treba da se kiseliš. Sad ću da te razbucam ko bugarsku skupštinu. Glovo. Lagana guza. Glovo. Glovo. Kupite glovo. Glovo. Kupi glovo. Glovo donesi. Glovo. Glovo. Četnik akademija! Joj. Ako me ne prime zbog ravnih tabana. Ujebem ti. Vid malog što ga šilji. Šta? Kako znaš? Šta? Šta? Ma ne loži se, nasnimio sam poruku. Nego javljam ti u vezi onog prijavnog. Moram da ti kažem, ljudski si me obruko. Ali imaš sreće što sam ti ja čiča. Dođeš mi onih 100 evra od Vučića i jednu bombu Valjevskog. Jer primljen si. Hej, Milan beš, jel da? To me podsjeća na onu pesmu. Miki Milane, baš mi ne daš mirama, nije moje srce. Nisam ja Milan, mislim jesam, ali draža mi je čiča. Kome je čiča? Nikom? A koga jebe? Jel gotov exit? Čekaj, da drvnem jednu. Jel to manastirka? Domaća. Sad može da počne smena. Ja sam vaš razredni. Vasić. Stojan Vasić. Vaš prvi čas je fizičko. Idemo napolje. 100% sluša brkove. Sad. Prvo i prvo. Bacate boće za ocenu. Drugo i drugo. Nema jebanja. Treće i treće. Sačuvajte to za matursku ekskurziju. Kako li ću proći? Dobar pasulj! Rokam! Jebem ti leba. Sljedeći. Hop! Ode! Momo! Srce bira Valjevsko. Čoveče, nisam igrao boćanje u 6. osnovne. Ma, koga šljivi? Idemo, sve ili ništa? Opre! Šta si navro kove paru kuruze? Ajde opet. Da bome. Vepra kad pustiš iz obora, on ne zna da se vrati. Gdje si bre Stojane, jel ti dalje mrznu jajca na moj mraz? Nego reci mi, jel prošao onaj moj mali? Onaj mali. Žao mi je, ali nije prošao test izdržljivosti. Šta? Nisi pokušao ni da ga proguraš malo? Ne, ja preko veze ni rođenu majku ne puštam. Nema veze, malog prepusti meni. Biće on vojvoda jednog dana. Kako ti kažeš, kralju? Baš si mi ga skinuo s kurca. Joj, kako sam gladan. Mirko, otkud ti? A oni delovi što si mi obećao? Ah, da. Ajde prvo da jedemo. Ima jedna pekara u blizini. Momci! Kojim dobro Milice, jel si Milirana pufna za frizenkovanjem?
Jel ti bolje? 2 tablete, 1 vinjak. Piješ, pišeš na svakih 6 sati i posle 15 godina ti bude bolje. Bem ti belegiju! Ko je moj četnik? Lagana guza, lagana guza, lagana guza, lagana guza. Inače, pričao sam sa Stojanom. Jebi ga, rekao je da si debil. Ali, sredio sam to. Naravno, po skupoj ceni. Naravno da sam Šta? Jebi ga, Čičino. Sad me dobro slušaj. Nema leba bez motike. Morat ćeš pošteno da zaradiš svoje mesto na akademiji. A sad me dobro slušaj. Thank you.